Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedno postno slavsko jelo, a i u vreme posta i ko ne slavi, obično mu dobro dođe jedan ovakav recept. Radi se naime o postnoj sarmi, imamo list kupusa, vinov list i suva paprika. Za to nam je potrebno negde oko 500 grama prazi luka, 1-2 glavice crnog luka, pa hajde da krenem sa time, znači da krenem sa radom. Luk i jedan i drugi narezat ću sitno. U kombinaciju dve vrste luka dodat ću ulje, prilike oko 200 ml i uključiti da se luk lagano proprži. Nakon što se luk propržio, pre nego što budem stavila pirinač, uzet ću dve ovako crpke luka i stavit ću na dno posude gde ću ređati sarmu i jednu i drugu i punjenu papriku. U ostatak luka dodat ću 100 do 150 grama opranog pirinča i propržiti ga jako kratko, jedno 4 do 5 minuta zajedno sa lukom. Nakon što se malo propržio pirinač zajedno sa lukom, da bi dobio onako jednu koricu čvršću odozgo, a unutra bude onako mekan i softan kasnije i da se ne bi slepio, ja ću dodati obarenu soju, znači samo prelivenu sa vrelom vodom, odstajalo jedno 15 minuta, onda procedimo to i umesto 150 grama soje dobili smo otprilike negde 300 grama i to je sasvim dovoljno da dodam. To nam zamenjuje otprilike negde 300 grama mlevenog mesa. Nastavit ću zajedno sa lukom malo da se izjednači i proprži. A tome ću dodati po receptu moje majke, znači jedan ovako tradicionalni recept koji se pripremao u vreme posta u našoj kući, su ovako krupno samleveni orasi, ovde ima otprilike 200 grama. Daje jako lep ukus punjenim paprikama ili sarmi, šta god da spremate, a normalno orasi su puni i vitamina i proteina, tako da baš onako imamo jednu lepu i ukusnu sarmu ili papriku, šta god budete spremali. U ovo ću normalno dodati začine. Ja tu imam suvi začin, so, biber, imam običnu začinsku crvenu papriku i imam ljutu. Na vama je da odaberete šta ćete staviti i koliko. Ja ću staviti malo soli, malo suvog začina, stavit ću obične začinske paprike crvene i malo ljute. Ako ne volite ljuto, normalno nemojte da dodajete. I stavit ću bibera. Sve ću to sjediniti i ostaviti jedno 10 do 15 minuta da se to prohladi, da bismo mogli raditi sa ovim filom, normalno motati sarme i puniti papriku. Nakon što se fil za sarmu i papriku prohladio, mogu da počnem sa radom. Ako list kupusa normalno skinete onaj deblji sloj i jednostavno motate sarmu, svako različito mota.
Ja ću vam pokazati kako ja motam sarmu. Ovako. Ispravimo drugi kraj. Zavijemo normalno. I onda ako je previše ovog lista, odrežite ako je velika i ugurat ćemo unutra. Evo ovako, izgleda jedna lepa sarma. Stavit ću preko normalno luka u posudu. Ovu sarmu pripremat ću tako što ću normalno poklopiti i ubaciti u rernu i verujte, nema da kipi i baš je onako fina. Evo ovako, ja ću staviti od vinovog lista, ali pošto su listovi malo manji, a ja želim da sarmice budu malo veće, stavit ću ovako 2 lista. U njima baš ne ide puno fila. Možemo sklopiti sa jedne strane isto, kao i kod kupusa. I onda ćemo ubaciti unutra. Evo vidite kako je lepa sarmica. I nju ću ubaciti unutra. Papriku normalno punimo standardno, kao i svaku drugu papriku. Možete kašičicom lagano, a možete i rukom, kako vam više odgovara. Evo ovako, jedna lepa paprikica, ide i ona u posudu. I tako redom. Jednu, pa drugu, pa treće, dok ne potrošimo normalno sav fil, a list ili paprika otići će vam onoliko koliko normalno imate fila, koliko ste pripremili i koliki su listovi normalno. Nakon što sam zavila sarmice, napunila papriku, u tiganju gde se dinstalo luk i ostale namirnice, sipala sam vodu, običnu vodu, i njome ću preliti koliko da normalno ogrezne u vodi, da bi mogao da se pirinač skuva, a da ne bi to prskalo sa strane. Poklopit ću lepo i ubaciti u rernu. Treba će mi jedno sat do sat i 10 minuta da sarmice budu lepo ukuvane, normalno i paprike. Evo ovako, ja sam ih izvukla iz rerne. Vidite kako one predivno izgledaju. Lepo su krčkale, ali one sarmice i paprike nisu dovoljno masne, jer to je baš onako posna paprika i sarma. Uzet ću jedno 100 mililitra ulja i staviti jedno 5 do 6 čena belog luka iseckanih. A za to vreme ću preko ovako njih staviti sam malo suvog začina, onako što bi rekli prsohvat, i isto toliko, možda malo i više paprike začinske. Sačekat ću samo da zamiriše luk, evo već je gotov, isključiti i prelit ću preko i vratit ću samo na još jedno 5 minuta u rernu bez ovog poklopca, da se samo malo zapeku, a možete i poklopiti ako ne želite
da vam ovako dobiju neku rumenu boju, da bi još bolje poprimilo miris i ukus belog luka. Kao što vidite, sarmice, sarme i paprike su gotove. Mogu da ih serviram i da vidite kako one izgledaju. Verujte, one su tako ukusne da prosto onaj ko ih bude probao, ja vam garantujem da vam neće verovati da su one posne. Misliće da imaju i to puno mesa u sebi, jer su zaista tako ukusne. Hajde da mi to lepo izrežemo i da vidimo kako one izgledaju iznutra, mada su još tople. Pogledajte. Verujte da vam niko neće verovati da unutra nema mesa. Tako ukusne, tako sočne, da se samo mogu poželeti. Ja se nadam da će vam to koristiti u vreme posta ili za neku vašu narednu slavu koja je u vreme posta. Verujem da ćete se oduševiti kao što se i mi oduševljavamo godinama. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!